Pa super, zaista sve pozitivno. Evo vidite i gde smo, kako je ovo mesto, fantastični uslovi, dobri tereni, dobar hotel, stvarno nemam nikakve zamjerke, tako da sve pozitivno. Pa zadovoljan sam, ne mogu da kažem, mislim da sam se dobro uklopio. Moram da kažem i da su me zaista momci lepo prihvatili i stručni štab. Tako da sve je pozitivno, sve ide kako treba i ja se nadam da ću nastaviti u ovom ritmu i da ću se približiti prvih 11 za prvenstvo. Pa jeste dobro, ali to sam već i par puta rekao. To je dobra stvar za ekipu jer jednostavno jače se trenira, svi hoće da se dokažu i samim tim mora da bude i bolji kvalitet igre. Pa ne znam, stvarno to je, probali smo jednu i drugu varijantu i mislim da nije na meni da pričam o tome. Mislim da dobro igramo i u jednoj i u drugoj varijanti, tako da to će trener odlučiti, on najbolje zna, vidjet ćemo. A naravno da je ovo sve na jednom višem nivou, znamo svi šta je Crvena zvezda i to je sigurno jedan viši nivo što se tiče svega uslova, opreme, treninga, tako da ovo je Crvena zvezda i to mora da bude tako. Pa slažemo se dobro, evo vidite da sve to dobro funkcioniše na terenu, igrali smo dve utakmice zajedno. Mislim, s Ričijem za njega pričam i onako dosta je to dobro bilo. Dao je tri gola iz dve utakmice, tako da je to fantastičan start i za njega. I sigurno da će nam on značiti da je jedno veliko pojačanje. A Nenad Milijaš, pa evo ovde je par dana, a svi očekujemo, znamo svi šta on može, tako da puno i od njega očekujemo. Prvo da kažem da prvenstveno nam je cilj da uzmemo titulu, da budemo prvi, a za dalje ćemo videti, naravno da ćemo dati sve od sebe da se plasiramo u grupnu fazu nekog evropskog takmičenja. Mislim da je to našim navijačima najbitnije u ovom trenutku, tako da eto, mi ćemo se potruditi da im to ispunimo.